Branimir Storović, profesor na Medicinskom fakultetu Penzi, bivši načelnik službe pulmologije i alergologije Univerzitetske dečje klinike, otvorio je dušu novoj emisiji Kurir televizije Realna priča. Mnogi misle da njegovo detinjstvo nije bilo toliko burno i da je bio poprilično mirno dete, međutim Nestorović je otkrio kakvo je dete zapravo bio. Ja sam bio nemoguć, stalno sam bio razbijene glave i ja sam bio razbijene glave. Dobijao sam batine neviđen i zahvalan sam na tome jer bi verovatno poginuo da me nisu tukli toliko. To su bila drugačije vremena. Recimo, ja sam bio šef jedne te bande do pruge, a jedan drugi dečko je bio šef te druge od pruge i mi smo se regularno tukli oko teritorije. Ta se priča tragično završila jer se šef te suprotne bande Aca udavio jedno leto na Savi. Onda nam više nije ni bilo zanimljivo da osvajamo tu teritoriju jer nemaš s kim da ratuješ. To ti je tako u životu, sve nešto kako hoćeš, a onda posle kad to dobiješ nije ti više interesantno, kaže Nestorović. Istako je kako njegovi roditelji nisu podnosili njegovo ponašanje i na to je ispričao jednu anegdotu iz detinjstva. Nisu podnosili moje ponašanje. Iza moje kuće prolazila je ta industrijska pruga, to je prolazio jedan voz koji je sa Save vukao tu neku građu. To je bila ona spora parnjača i mi smo se kao mali kešali i tako vozali do Save koja je bila 3 km odatle. Ja sam se jedan dan tako kešao na voz i kako sam bio mali, opiknem i padnem između dva vagona. Ništa mi nije bilo, mada moja pokojna majka koja je prostrala veš kada je to videla, ona se onesvestila. Ja se tako vraćam besom što moram peške, vidim svoju majku dole na podu kako je kaplja ona i njen veš. Kako sam uzviknuo njeno ime, tako sam popio takvu šamarčanu iz nesvesti, ispričao Nestorović.